Dobar dan, dobrodošli u prvo ovo nedeljno izdanje emisije sa građanima na vezi. Nestanak dece je nešto što stalno jeste veliki problem i u svetu i u Srbiji. U poslednjih mesec dana ili dvadesetak dana imali smo praktično dve vesti na ovu temu. Jedna je bila u Nišu kada je nestala 13-godišnja devojčica. Ona je ubrzo i nađena. Ali ono za što se sada fondacija Tijana Jurić zalaže jeste uvođenje takozvanog Amber Alerta. Čućemo od naše današnje gošće Aleksandre Stojanović šta bi to trebalo da znači u praksi. Ono što je možda važan podatak za početak ove emisije jeste da negde svakoga dana obično nestane 4 osobe i većina bude pronađena. Među njima ima i deca, ali ima i starijih osoba. I to negde jeste konstantno problem, kažem, i u svetu i u našoj zemlji. Tijanin zakon je na sreću usvojen, sada se više ne čeka 48 sati da bi policija krenula da za detetom traga, uvedena je i doživotna robija za ubice dece, a ono što eto sada sledi ili borba i lobiranje oko toga jeste uvođenje tog Amber Alerta. Šta je još opasno? To su upravo ćaskanja tinejdžera ili maloletnih lica preko interneta, preko Facebooka, Instagrama i svih drugih društvenih mreža. Kažu da to ćaskanje traje negde od 4 meseca do 2 godine, a posle toga se potražuju nage fotografije koje na kraju završavaju na nekim pedofilskim sajtovima, praktično se prodaju i o tome ćemo danas pričati. A vi ćete naravno imati sasvim dovoljno vremena da naši gošći postavite i pitanje. Danas je i Međunarodni dan mladih i u Skupštini grada danas su na ovaj dan simbolično podeljeni ugovori koji se upravo tiču mladih. Mi ćemo u drugom delu emisije danas ugostiti Dušana Ćirića, koji je predsednik Saveta za mlade grada Niša, da čujemo šta to ovaj savet radi za mlade. Inače, kažu da je najveći problem mladih danas nezaposlenost. Ja vas pozivam da ostanete sa nama. Dobar dan i dobro nam došli. Kažu, kakav ti je Exelet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exelet! Exelet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Uz to i fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018-323-40. Brz kao Exelet. Prevencija, lečenje, rehabilitacija kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Spoj lepote, uživanja, zdravlja. Dobrodošli u Institut Niška banja. Dobar dan, dragi građani Niša, sa velikim oduševljenjem želim da vas obavestim da smo nakon 4 salona lepote u Beogradu otvorili 5 upravo u vašem gradu. Najveći smo lanac salona lepote u regionu i najveći tim. Tu smo da vam pomognemo, da vam izađemo u susret, da vam pružimo najbolju i najkvalitetniju uslugu i upravo ono što vama treba. I još nešto želim da vam kažem, uopšte nije slučajno što smo izabrali upravo Niš. Dobrodošli. Kao što smo i najavili, naša gošća prva danas Aleksandra Stojanović ispred fondacije Tijana Jurić. Dobar dan, dobro nam došli.
Dobar dan, bolje vas našla. Ajmo pre svega da krenemo od toga. Dakle, ono za što se vaša fondacija sada zalaže jeste upravo uvođenje tog Amber Alerta. Da kažemo šta bi to bilo, pa ćemo posle da pričamo o ovim nekim drugim stvarima koje smo najavili. Da, pa kao što znate, fondacija Tijana Jurić se apsolutno zalaže za bezbednost dece. Nama je jedini fokus su nam deca. I apsolutno se nije završila priča samim uvođenjem doživotne kazne, zato što tu postoji još mnogo toga. Mi smo na konferenciji prošlogodišnjoj okupili stručnjake iz različitih delova Evrope i mi na osnovu toga, na osnovu njihovih dobrih praksa, gledamo šta bi to mogli još da učinimo, a da bezbednost dece, da kažem, povećamo u našoj zemlji. Amber Alert, da bi ljudima bilo jasnije, ja ću reći kako je sve to započelo. U Americi nestala je 96. godine devetogodišnja devojčica Amber. Nažalost, nju je kidnapovao čovek dok je vozila bicikl u naselju u Teksasu. Svega je jedan čovek video šta se dogodilo. Međutim, zbog samih manjka informacija, potraga je jako bila otežana, bez obzira što je na tome radilo 50 federalaca i ne znam koliko lokalnih policajaca. Devojčica je nakon 5 dana nađena mrtva i apsolutno problem nije bio u tome što nije bilo ljudi koji su nešto videli, već što apsolutno građani nisu znali u šta gledaju i šta treba da vide. Dakle, sam taj manjak informacije i nemanja tog sistema da se alarmira javnost je dovelo do tog smrtnog ishoda. Takođe i statistika pokazuje da ukoliko se dete ili neka osoba ne nađe u prva 3 sata od nestanka je smrtnost 75%. Tako da nakon njenog ubistva javila se majka u jednu radio emisiju i došla na ideju da kada već postoji taj sistem alarmiranja javnosti kada dolazi vremenska nepogoda u Americi, zašto ne bi postojao i neki sistem koji će alarmirati javnost kada nestane jedno dete. I ta ideja se održala zaista, stupila je na snagu prvo u Americi, kasnije su to preuzele i zemlje u Evropi, danas većina zemalja u Evropi ima taj Amber Alert sistem. Kako on funkcioniše? Kada se prijavi nestanak deteta, prvo se utvrdi da to dete nije samo pobeglo od kuće. Dakle, da ranije nije imalo običaj da tako nestane, da ga nema po 2-3 dana. Dakle, onda se utvrđuje da je to dete kidnapovano od strane trećeg lica i da je život deteta ugrožen. Takođe, mora da postoji potvrda od strane policije da oglašavanjem Amber Alerta dodatno se neće ugroziti život deteta. I obično za objavljivanje Amber Alerta daje dozvolu tužioc koji tog dana bude dežuran. Čim se, dakle, da odobrenje za alarmiranje javnosti, apsolutno dolazi do prekida svih radioemisija, TV emisija, pojavljuje se slika deteta, dakle, moraju da postoje neke osnovne informacije o tome da imamo sliku deteta, koliko ima godina, gde je zadnji put viđeno, šta je na sebi nosilo. Te sve informacije se pojavljuju, kao što sam rekla, u radioemisijama, TV emisijama, na svim elektronskim bilbordima u jednoj državi, na autobuskim stanicama, aerodromima, čak i vi kada podižete novac na bankomatu, apsolutno se prekida transakcija i vi na bankomatu, na ekranu ispred sebe, vidite sliku deteta i vidite osnovne informacije kako biste u svakom momentu mogli da prepoznate i da obavestite policiju. Mogu da kažem da od kad se usvoji ovaj sistem u Evropi, zaista je uspešno se dolazi do deteta. Čak 90% je uspešno pronađeno i vraćeno svojim kućama. Najviše se do sada oglašavalo u Češkoj. To sam baš htela da pitam. Dakle, nije Amerika, nego Češka najviše. U Češkoj. Dobro, o Americi sada ne govorim zato što je Amerika zaista velika zemlja i tamo se dosta često oglašava, ali što se tiče Evrope, najveći broj alarma je bilo u Češkoj. Po statistici, kako sam ja gledala, sledeća je zemlja Grčka, ide Poljska i naravno oglašavalo se u Francuskoj, Irskoj, Holandiji, ali eto, najveći broj nestanaka u Češkoj. Mi se nadamo i sigurni smo na osnovu ranijih pokazatelja da se u Srbiji neće tako često oglašavati, zato što kod nas, eto, statistika pokazuje da naša deca najčešće samovoljno beže od kuće ili, eto, neko od roditelja koji su u brakorazvodnim parnicama pa odvede dete i vrati ga kasnije nego što treba.
Tako da smo sigurni da se apsolutno ovaj sistem neće oglašavati često, ali je i tekako neophodan jer jedan spašen život je zaista velika pobjeda. Na kakav ste odgovor do sada naišli od strane države, odnosno da li tu sad ima, da kažem, neću reći interesovanja, ali prosto da li su ljudi sa državnog nivoa negde reagovali pozitivno na ovu ideju? Mi smo počeli pregovore 2015. godine, čak smo imali par sastanaka sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i Ministarstvom pravde na ovu temu. Međutim, sem tih par sastanaka i razgovora, ništa se nakon toga nije nastavilo, jer nekako u našoj državi sve što nije obavezno, obavezujuće od strane Evropske unije, kao da nije prioritet. Tako da, eto, mi smo odlučili da sada pokrenemo kampanju kao što smo i pokretali za uvođenje doživotne kazne zatvora, da bar je to lobiranjem zajedno sa nekim jačim organizacijama, da nateramo državu da uvede i ovakav sistem kod nas. Tako da se zaista nadamo, mi pokrećemo kampanju, veliku kampanju. Kao što sam rekla, bit će sa nama i neke jake nevladine organizacije. Još gledamo i radimo na tome. Kreće billboard kampanja i građani Niša će biti u prilici da se upoznaju na taj način sa ovim sistemom. Tako da se eto nadamo i da ćemo dobiti na pozitivan odgovor kao što smo dobili sa uvođenjem doživotne kazne zatvora. Dobro, Tijanin, zakon je stupio na snagu i ono što je sada važno jeste pre svega da se ne čeka 48 sati od nestanka deteta da bi policija krenula da za njim traga. I tu sada mi već imamo onako neke, da kažem, bolje rezultate u odnosu na neke prethodne periode, jel? Apsolutno, jer eto, kao što sam rekla, ako mi u prvih tih par sata nemamo dovoljno informacija, onda vrag odneo šalu. Apsolutno, posle ne možemo da se uhodamo i da budemo bliže tom detetu koje je nestalo, pa čak i samovoljno. Tijanin zakon kaže da se stupa potragu odmah i meni je jako drago zbog toga, samo što me apsolutno čini nesrećnom stav građana kada su u pitanju deca koja beže od kuće. I onda čitajući komentare kada je dete pronađeno i vraćeno svojoj kući, nižu se komentari vrste, eto, bespotrebno se alarmirala policija, bespotrebno se trošio novac građana, kriva je porodica, krivo je dete, za takve slučajeve ne treba da se reaguje. Ja samo kažem, apsolutno bih voljela da imamo i 150 i 200 takvih manipulativnih nestanaka i da se svako dete vrati svojoj kući, nego da imamo jedan gde nećemo odreagovati zbog tih 150 i da taj jedan bude koban. Hoću da kažem da apsolutno i ta deca koja nestaju samovoljno su ugrožena na ulici, bez obzira što odlaze sami, zato što ovo savremeno društvo nosi sa sobom zaista velike opasnosti kao što je ta razvijena pedofilija, razvijena trgovina ljudima, čak i trgovina organima. I to dete samim tim nestankom ukazuje na neke probleme koje ima, da li sama sa sobom, da li u školi, da li u porodici, i zaista takve nestanke ne trebamo uzimati zdravo za gotovo i zaista sva deca treba da se traže apsolutno odmah i da budu vraćena kući, a kasnije neka se utvrdi da li je za to kriva porodica, dete, neka se sankcionišu, šta god, nama je jedino bitno da svako dete bude vraćeno tamo gde pripada. E sad smo došli do jedne druge teme, a to je upravo slučaj koji smo nedavno imali u Srbiji. Devojčica koja je nestala, dakle samovoljno je otišla od kuće i onda je pronađena, čini mi se, u Beogradu, a ono što je rekla jeste da je praktično otišla da se tamo nađe sa nekim svojim, pod znacima navoda, prijateljem sa kojim se dopisivala neko vreme. U svakom slučaju, danas je tinejdžerima vrlo dostupno, dakle, preko društvenih mreža, to ćaskanje koje zaista nekad može da bude kobno. I mi smo imali razne i državne kampanje upravo na tu temu, dakle, da se ne prihvataju prijatelji koje ne poznajemo, da postoje mnogo lažnih profila i tako dalje. Ali vi takođe tu imate podatke koji su onako, da kažem, drastični u tom smislu da te fotografije koje na kraju nage dođu do takozvanih pedofila mogu da se i prodaju, ali i nađu na nekim sajtovima. Dakle, ja sam sad onako naširoko rekla, ali da krenemo od toga. Kako da negde reagujemo, pre svega kao roditelji, u tom smislu da nam deca, tinejdžeri ne padnu
u tu fazu i ne dođe u tu fazu da negde ih eto, neko prevari na društvenim mrežama. Pa eto, apsolutno prvo ću reći da detetu ne možete zabraniti da koristi internet. Niti je to dobra taktika, apsolutno, zato što svaka zabrana, vi znate i mi smo bili tinejdžeri, uvek se nađe način da se ode kod druga drugarice u igronicu, gde god, i da se otvori Facebook nalog pod lažnim imenom, tako da samim tim zabranama apsolutno niste zaštitili dete. Sa detetom treba dosta razgovarati. Ja kažem, eto jedan drastičan, mislim, primjer banalan, čekić je poznat kao opasno sredstvo za rad. I vi nijednog roditelja nećete vidjeti da ostavi troje dece same sa čekićem u istoj sobi, zato što će se povrediti. Dakle, roditelj nauči decu da rukuju čekićem, pa im onda daju u ruke. Apsolutno, onog trenutka kada vi date ili kupite skupoceni telefon detetu, vi morate pre toga sebe da edukujete o svim opasnostima koje vrebaju i da na pravi način razgovarate sa decom koje su prednosti, a koje su mane interneta i samim tim da naučite dete da korisno upotrebljava internet. Što se tiče tih ljudi i lažnih profila, verujte mi da i ja koja sam u fondaciji i stalno sam u kontaktu sa svim tim pričama, ne možete da provalite ko je lažan profil, koji nije. Pedofili zaista imaju razrađene profile gde su, apsolutno ne stavljaju svoje godine, jer to mogu da budu ljudi od 30-ak, 40-ak, 50-ak, čak smo imali najstarijeg pedofila od 70 godina. To su slike tinejdžera, on se predstavlja kao tinejdžer, ima slike iz provoda, imali smo jednog pedofila koji je skidao slike jednog Rusa, apsolutno kad god ovaj izbaci da je na ručku ili u provodu, on stavlja ovde kod nas kao da on to sve radi. I kad gledate te profile, čak ima slike sa prijateljima, sa roditeljima, jedno dete ne može da pretpostavi da se iza tog profila krije pedofil od 60 godina. Ono što je jako važno jeste da ti ljudi su jako strpljivi, istrenirani, to su timovi pedofila. Oni su u stanju da se dopisuju sa detetom od 4 meseca do 2 godine, ta neka statistika koju mi imamo. I apsolutno prvo kreću sa lajkovima, ništa ne forsiraju, ne šalju odmah poruke. I postepeno je to kreću da nekako da ulaze u kontakt sa detetom. Znači prvo lajkovi, pa onda neki komentar na slici, smajlići, detetu to privuče pažnju, ovaj nije dosadan, ovaj je normalan. I onda krene dopisivanja. Mi smo imali čak jednog pedofila, taj konkretno od 70. godina, koji se predstavljao kao da je drug od neke zvezde Granta. A naša deca su apsolutno zaljubljena u sve te nove muzičke zvezde i ono krene u dopisivanje. Također moram da kažem da se ti ljudi informišu o odnosima u porodici preko deteta. I na osnovu toga oni pokušavaju da zadobiju poverenje kao roditelji. I nakon nekog vremena oni apsolutno nadomeste roditelja. Dete više se ne poverava roditelju, nego se poverava drugu sa Facebooka, jer on je stalno tu, stalno pita kako si, šta radi, šta si, kako je bilo u školi i sve više dete provodi vremena u dopisivanju sa takvom jednom osobom. Nakon nekog vremena kreće zahtev da se pošalje neka naga fotografija. U nekim slučajevima dete samovoljno pristane da se slika, u nekim slučajevima kada odbije, on kreću ucene, reći ću tvojim drugarima iz škole da si ti pričala za njih ovo, ono. I onda kreću skidanja, slikanja, te slike se kasnije upotrebljavaju u različite svrhe. Reći ću posle, ono što je važno jeste da roditelj može da primeti da sa detetom apsolutno nešto nije u redu. Čak i pedagozi u školi. Dete kreće da bude dezorijentisano, ne prati na časovima, slabiji uspeh u školi, zatvara se u sobu, ne razgovara sa roditeljima, sve češće ispred kompjutera ili ispred telefona, tako da zaista može da se primeti na vreme i da se reaguje. Da bi se dete poverilo roditelju, mora da se stalno razgovara i da se tako održava ta negde spona. Ja znam da sad brzo živi i da roditelji rade i da rade po 2-3 posla i da je jako teško vreme, ali verujte mi da je tako malo dovoljno da se izgubi ta spona između roditelja i deteta, a to neko vreba i čeka. Slučaj sa tim pedofilom koji se predstavljao kao drug zvezde Granda, on je ucenjivao devojčicu, ona se svako veče skidala ispred kamera, on je to snimao i plasirao dalje. Što se tiče slike nage dece, apsolutno to rade roditelji i bliski rođaci.
ne znajući naravno, ne kažem da se to radi namerno, svaki roditelj ima svoju najbolju nameru i želi da ponosan je svojim detetom i da se želi da kačite slike i ne ide sa tom pretpostavkom da će to neko zloupotrebiti. Međutim, moramo da budemo svesni da zaista postoje timovi pedofila koji onog trenutka kad se slika nagog deteta sa plaže ili sa WC šolje, sa noše iz kuće, stavi na društvene mreže. U roku od 10 minuta 80% takvih fotografija se skidaju i prodaju od 10 do 50 centi. Prodaju se za pedofilske kataloge, pa se dalje distribuiraju koje služe, eto, moram da budem takva da se izražavam za samozadovoljavanje pedofila. Neke od tih fotografija završavaju kataloge belim robljem. Fondacija Tijana Jurić ima pristupe tim dark webovima gde pratimo šta se to dešava i moram da kažem da na tim dark webovima gde se trguje tim slikama zaista ima enorman broj fotografija srpske dece sa imenom i prezimenom, godištem i mestom odakle dete dolazi. Čak i do tih informacija dolaze. Apsolutno, to su takvi softveri razrađeni da onog momenta kad se skine slika sa društvene mreže, oni imaju adresu, mesto, ime i prezime. Nažalost, eto, roditelji i rođaci bliski su zaista jedini krivci nesvesno radeći to što rade. Zato trebaju da se edukuju i kažem, ako već dajete detetu takvo oružje u ruke, morate da znate da budete svesni i vi sami ono što radite na internetu, a i da učite dete šta je dobro, šta nije i kako da prepoznaju neprimerno ponašanje i da to prijave roditelju. Jasno. Rekli ste da su ti lažni profili vrlo teški za negde provaljivanje, da se tako popularno izrazimo, odnosno da prosto dete od 10, 12 ili 13, 15 godina ne može da uopšte razazna da li je to zaista neki stariji čovek, odnosno pedofil ili njegov vršnjak ili nešto stariji drug pod znacima navoda i da to sad praktično ide tako od nekih sitnih lajkova i tako dalje. E sad, šta se dešava kad, rekli ste da budu ucene i tako dalje, ali pretpostavljam i mi smo u poslednje vreme imali puno takvih informacija da je pedofil uhvaćen upravo zato što se angažovao neko od roditelja ili je dete prijavilo i tako dalje. Dakle, i to je nešto što je bolje nego da se pristaje na nage fotografije i na dalje ucene, jel? Apsolutno. Moram da kažem da Odeljenje za visokotehnološki kriminal zaista radi svoj posao. Međutim, tu postoji jedan problem. Retki su ti roditelji koji pristaju da se to prijavi i da stanu iza toga. Ja, na primer, na osnovu svog iskustva, meni se iz Niša i iz okoline zaista često javljaju deca i roditelji i šalju mi screenshotove dopisivanja što sa svojih profila, tih starijih ljudi, što sa tih lažnih profila gde se traže nage fotografije, čak se i šalju svoje slike organa deci. I onda kada ja kažem da je proces takav da apsolutno roditelj mora da prijavi to uznemiravanje na internetu, svi nekako odustaju. Uglavnom odustaju. Da li straha, ja onda objasnim da apsolutno fondacija će stati iza svega toga i guraće da to završi gde treba i da imamo visokotehnološki kriminal koji zaista radi svoj posao i ti ljudi bivaju uhvaćeni, ali moramo da imamo prijavu od strane roditelja. Jako je retko to. U Beogradu i u različitim delovima zemlje da prijavljuju ljudi i roditelji, ali u Nišu ja nisam imala situaciju. Jedna žena, izvinite, je pristala i prijavila i radi se na tome uveliko. Pedofil je uhapšen, slao je poruke sinu, dakle nisu žrtve samo devojčice, već i dečaci, ali je jako to retko. Roditelji moraju da shvate da na taj način ne štite sebe od neke sramote, to apsolutno nije sramota, to se svima dešava. Takvi ljudi su čak i neki ljudi ugledni iz našeg okruženja i da dok se o tome ne govori i ako se ne reaguje, oni će nastaviti i nažalost neko dete će da padne pod njegov uticaj i završiti kobno. Dakle, apsolutno moramo svi da reagujemo i da radimo ono što je u našoj mogućnosti da bi zaštitili decu. Jasno. Ajmo samo da otvorimo telefon 533-255, budite brzi ukoliko želite da postavite pitanja našoj gošći.
I ono što bi eventualno moglo da bude novo, to je net patrola. Ali dajte samo ovaj podatak, sam zaboravila da pomenem. Dakle, rekli smo da svakoga dana u Srbiji nestanu 4 osobe, a svake godine između 1300 i 1500 dece. Većina bude pronađena, jel? Ali, pa kao što sam rekla, naša omladina uglavnom nestaje iz tih nekih ličnih razloga, zbog sukoba u porodici, zbog zlostavljanja, zbog nekih problema u školi. Srećom oni budu pronađeni, ali eto, postoji i taj neki procenat, vrlo mali, ali za mene i tekako veliki broj da deca i dan danas nisu pronađena. Imamo u 2018. godini, to je bilo prošle godine, nestalo je 1549 maloletnika, na kraju godine 11 nije pronađeno. I sad se tu postavlja pitanje, eto, da smo imali taj Amber Alert sistem, zaista sam uveren u to i fondacija stoji iza toga da bi taj broj itekako bio manji. Dakle, imamo problem, to se ne dešava u nekoj drugoj zemlji, to se dešava kod nas. Naša deca nestaju, kidnapuju ih ljudi iz našeg okruženja, tako da zaista moramo biti svesni toga. Da, jer mi to gledamo obično na filmovima američkim, pa se onda svi kao roditelji čudimo i kažemo, Bože, šta sve ovi ljudi tamo doživljavaju i prosto trpe i šta se tamo sve dešava, ali se takve stvari, nažalost, dešavaju i u našoj zemlji. Apsolutno, u Nišu je od 2012. do 2017. godine nestalo 705, od toga 15 i dan danas nije nađeno, što dece, što odraslih, a 20 nažalost nađeno suviše kasno. To sam zaboravila da kažem, u našoj zemlji sem maloletnika nestaju i starija lica, nažalost. I eto, moj savjet, kao što sam rekla, što se tiče dece, jeste da pratite ponašanje, jer njihovo ponašanje je pokazatelj svega, da možete na vreme da reagujete. A što se tiče starijih, apsolutno se preporučujemo da se prati terapija lekara, da budete tu za njih i da nekako koje moguće stavite narukvicu sa osnovnim informacijama, ime i prezime, adresa, da svako ko bude naišao na dementnu osobu da može lako da je vrati kući. Jer mi na našem sajtu www.nestalisrbija.rs zaista imamo dosta starih lica koji dan danas nisu pronađeni, kao što imamo i mlade osobe koji dan danas nemamo traga gde su. Još nešto što bi bilo novo i što vi imate kao ideju jeste net patrola. Šta bi to bilo? To nije ideja, to je aktuelno. Zaista i roditelji mogu da nam se obrate kada naiđu na neki neprimeren sadržaj na internetu ili na fotografije nage dece ili šta god što apsolutno nije primereno, da bude tu i dostupno deci. Mogu da se obrate nama. Mi imamo tim koji se bavi skidanjem takvih sadržaja. Znači, fondacija Tijana Jurić, možete prijaviti i na Facebooku i na našem web sajtu. Apsolutno smo tu za šta god da treba. A ono što je novo i što planiramo jeste aplikacija koja će pomoći roditeljima što se tiče kretanja dece. Apsolutno nećemo da zadiremo u privatnost dece. To će biti aplikacija koja će, na primjer, da se aktivira kada dete napusti neki taj uobičajeni krug kretanja. E sad, da li će to biti da dete pritisne dugme ako se nađe u opasnosti i onda će se alarmirati telefon kod roditelja, ili će to biti odašiljač negde prikačen da se zna da je dete izašlo iz tog kruga. To je već, nismo došli do toga kako će biti, ali zaista činimo sve što možemo da apsolutno zaštitimo decu i da olakšamo roditeljima posao. Jasno. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala vam. A mi ćemo sada pogledati reklame, pa se nadam da nam je stigao i drugi gost. Ostanite sa nama. Ogroman asortiman delikatesa od mesa uz stalne akcije nailazi samo na pozitivne reakcije. Biftek. Odlične cene kao stvorene za mene. Biftek. Biftek. Kažu, kakav ti je Exelet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exelet! Exelet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018 323 40. Brz kao Exelet.
sistem specijalnih bolnica Dr. Đoriću, tri vrhunska objekta, sve na jednom mestu. Sve vrste specijalističkih i subspecijalističkih pregleda, laboratorija, rentgen, multislice skener, gastro i kolonoskopije, kardiološka diagnostika, biopsije, tumor markeri, ultrazvučna diagnostika, EEG, spirometrije, jednodnevne ispitivanja, bolnička lečenja i najtežnih bolesnika, sve vrste operacije, od najmanjih do onih u opštoj anesteziji, kompletna oftamološka diagnostika, operacije katarakte i glaukoma, stacionar za produženu negu i lečenje starijih osoba, kao i najtežih hroničnih bolesnika, sanitetski prevoz u gradu i van njega. Sistem specijalnih bolnica Đorić, sve na jednom mestu. 018 570 201 i 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Kopernikus digitalizacija se nastavlja. Očekujte poziv operatera i dogovorite termin instalacije set-top boxa ili CI modula. Naravno, bez ikakvih dodatnih troškova. Do vas stižu Kopernikus kućni paketi. Izaberite paket koji vam najviše odgovara. Jednostavno je, jer uz Kopernikus uvek platite manje, a dobijete više. Proverite da li su svi vaši računi plaćeni, jer je to uslov za zakazivanje instalacije. Uživajte i čekajte naš poziv. Vaš Kopernikus, kuća dobrih veza. A u Niškoj gradskoj kući uručeni su ugovori o finansiranju projekata za mlade u 2019. godini. Simbolično, na Međunarodni dan mladih koji se danas obeležava, uručeno je ukupno 18 ugovora. Jedan od 18 projekata za mlade koje je iz budžeta podržao grad Niš u ovoj godini sprovodi organizacija Mladi ambasadori, a njihova kreni konferencija ove godine realizuje se po peti. Konferencija ove godine realizuje se po peti put, krajem novembra i početkom decembra meseca. Ideja kreni konferencija je da pokaže kako kreativne industrije mogu da pomogu da se rešavaju problemi u društvu i tokom 5 dana mladi ljudi, polaznici konferencije, prolaze kroz različite edukacije, rade sa međunarodnim ekspertima iz oblasti kreativnih industrija, kako bi na kraju konferencije imali 5 ideja, tačno i 5 problema u gradu koji će se rešavati u narednom periodu. Grad je prepoznao i organizaciju koja okuplja sve izviđače u Nišu, koja uskoro slavi 110 godina postojanja i rada. Velika je važnost da grad pomaže izviđačkoj organizaciji. Projekat je uglavnom vezan za rad sa osobama uzrasta osnovne i srednje škole. Uglavnom je vezan za školovanje mladih izviđačkih vođa, vezan je za proširenje organizacije i vezan je za sve aktivnosti, uključujući centralnu aktivnost Smotru Saveza izviđača grada Niša. Ovi ljudi i još 16 predstavnika nevladinih organizacija koje se bave mladima sklopili su ugovor o finansiranju i sufinansiranju sa gradom koji je ove godine izdvojio 5,5 miliona dinara za te namene. Komisija Kancelarije za mlade grada Niša odlučivala je ko će dobiti sredstva, a od 33 prijavljena projekta, 5 projekata nije prošlo zbog administrativnih grešaka, dok su ostali bili sadržajno slabiji, izjavio je većnik za omladinu i sport Branislav Kačar. Mi preko nekoliko programa pomažemo mladima, naravno da iskažu svoje mogućnosti. Svake godine određujemo neke prioritete, da li je to bezbednost, da li je zaštita životne sredine, da li je
to, da kažem, samo zapošljavanje ili neki drugi vid preduzetništva. Preduzetništvo je, recimo, u poslednje vreme jako interesantno da se mladi iskažu i da iskažu ideje šta bi to mogli da rade u budućnosti. A eto, mi, da kažemo, mi smo taj prvi korak u ostvarivanju nekih sutrašnjih njihovih ideja, planova i radnih obaveza. Nakon dodele ugovora, predstavnici nevladinih organizacija dobili su besplatnu vožnju panoramskim autobusom i imali priliku da čuju nešto o znamenitosti Niša. Eto, videli ste kako je to danas izgledalo na Međunarodni dan mladih. A naš gost je Dušan Ćirić, predsednik Saveta za mlade Skupštine grada Niša. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Da čestitamo prvo, što kažu Međunarodni dan mladih. Kažu danas simbolično na ovaj dan uručeno 18 ugovora, ali ono što negde sa državnog nivoa stiže jeste da je praktično nezaposlenost najveći problem za mlade danas, kao i u prethodnih, ne znam, desetak i više godine, jel? Da, svakako nezaposlenost je generalno jedan od najvećih problema sa kojima se i mi suočavamo i svi mladi u Nišu i u samoj državi suočavaju. Iz tog razloga mi preko ovakvih projekata hoćemo da podstaknemo mlade da se samo zapošljavaju, tako reći, da otvaraju svoje sobstvene biznise i da pokušamo na taj način da smanjimo tu nezaposlenost. Kao što je bilo u prilogu, svake godine sam Savet za mlade i Kancelarija za mlade određuju prioritete po kojima će se sam konkurs održati, po kojima će i sam Savet za mlade da funkcioniše, a i Kancelarija za mlade, u kojima mi navodimo koji su to glavni gorući problemi za mlade. Kao što smo već rekli, nezaposlenost je svakako problem broj jedan. Tu naravno imamo i bezbednost, mladih bezbednost u saobraćaju, vršnjačko nasilje, zaštita životne sredine i svakako informisanost mladih. Interesantno je da mi živimo u eri informacionih tehnologija, a da opet imamo taj problem sa informisanošću samih mladih ljudi. Ali da se vratimo na nezaposlenost, svakako mi smo i ove godine kao broj jedan prioritet dali da projekt daje problem nezaposlenost u Nišu. Svi projekti koji su konkurisali, kao što je rečeno u prilogu, ukupno je konkurisalo 35 projekta, od kojih 8 nije prošlo konkursnu dokumentaciju. Čisto samo da kažemo da znaju buduće udruženja koje budu konkurisali sledeće godine i koje će svakako da se održi, da svi konkursi, da svi projekti prvo prođu, idu u sekretarijat za omladinu i sport i nakon toga, kad oni prođu tu konkursnu dokumentaciju, oni idu na Savet za mlade. Savet za mlade čine 14 predstavnika, 14 člana Saveta za mlade i ja kao 15. I mi tu odlučujemo o projektima i dajemo naše mišljenje, koje može biti pozitivno ili negativno. Nakon samog mišljenja Saveta za mlade, svi projekti idu na komisiju koju čine i vladin i nevladin sektor. Komisija daje zadnju reč i onda mogu da se obelodane rezultati. Ono što bih naveo isto da je ove godine iznos od 5,5 miliona dinara jedan od najvećih iznosa koji je dodeljen generalno za omladinske projekte i ukupno su 18 organizacija dobila ta sredstva. Među tim organizacijama mi svakako imamo i organizacije, nevladne organizacije koje se bave pitanjima mladih zadnjih 5-6 godina koje već imaju određeno iskustvo i svakako i da te organizacije naravno da imaju prednost kada su već dokazane u nekim projektima kojima se bave različiti godina. Naravno, mi nećemo sigurno da zapostavimo ni nove nevladne organizacije i nove mlade ljude koje žele da se uključe u tu omladinsku politiku i rešavanje problema mladih, tako da i za njih ostavljamo prostora da mogu oni sa nekim novim idejama da nastupe i da se svakako uključe u omladinski rad. Dobro. Na što se, mi smo dakle ovde videli, to su mladi ambasadori, izviđači i tako dalje, ali je resorni većnik pomenuo i preduzetništvo i to prosto verujem da su negde ide najvažniji projekti, jel? Svakako da jesu. Pod preduzetništvo podrazumevamo svakako upravo te male biznise i ideje preko kojih mladi žele da pokrenu neki svoj biznis. Obično, ranijih godina su to mahom bile edukacije kad se bavio o preduzetništvu, gde određene organizacije hoće da edukuju određene broje mladih ljudi kako bi se bavili nekom vrstom posla. Sada, u zadnjih godinu do dve, imamo nove organizacije koje nude direktnu praksu određenim mladim ljudima u nekim firmama kako bi stekli
to elementarno znanje nekog posla kako bi mogli lakše da se zaposle. Jer mi u razgovoru isto sa studentima imamo taj problem nedostatka prakse. Jasno, da. Tako da je... Teorija je jedno, praktično je nešto praktično sasvim drugo. Praktično je sasvim drugo. Mm-hmm. Iz tog razloga su takvi projekti stvarno bitni. Mi smo imali ovde neke projekte koji detaljno kažu čime će oni da se bave, koliko će eventualno ljudi možda oni zaposliti i kako će oni izaći na tržište sa tim. Mm-hmm. Tako da, zato je preduzetništvo stvarno bitan faktor koji svakako u tom konkursu kojima se oni bave i mi sve bavimo. Dobro, kako mladi reaguju na to što radi Savet za mlade, Kancelarija za mlade i tako dalje, jel dolaze, imaju neke dobre nove ideje, uključuju se u sve to ili kažu, ma to je politika, nećemo se time baviti? Da, mladi imaju svakako averziju prema politici, ali bitna informacija... Nemaju svi, ali nemaju neki svi, imaju. Ali većina, da. Ali je bitno reći da i sam Savet za mlade i Kancelarija za mlade nemaju nikakve veze sa politikom. Mi smo organizacije pri gradu koje postoje baš zbog tih mladih ljudi, da oni mogu da dođu i da sve svoje probleme izlože, ali i predloge. Moram da priznam da u zadnjih par godina ta interesovanost za sam aktivizam u, na primjer, Saveta za mlade ili pri Kancelariji za mlade je na sve većim i većim nivou. Tako da, imamo mi odlične predloge. Sam Savet za mlade pri Skupštini grada, to je skupštinski organ, može da daje različite predloge samo i Skupštini grada. Tako da... Da li ste imali neke predloge u tom smislu da vam je neki mlad čovek ili ne znam neka organizacija došla i rekla, eto, to bi bilo dobro da ste vi to iznali pred odbornike kao predlog i da je to dobro prošlo? Imali smo, evo, upravo sada se bavimo takvim jednom idejom. U početku mi to napravimo takozvane sastanke okruglog stola, gde sa određenim idejima oni izađu i mi kao sami predsjednici Saveta za mlade. Nakon toga ta ideja treba da se uobliči i da se pusti, naravno, da se pošalje Skupštini grada. Sada upravo jedna ideja bi trebalo da ide ka Skupštini grada, to jest ide. Ideja je o obeležavanju Dana mladih preduzetnika, koja bi trebala da bude 22. februara i treba da uđe u značajne datume za grad, kako bi se obavezao grad sam da svaki godine obeležava taj dan i naša želja i cilj je da baš na taj dan, koji može da traje 1, 2 ili 3 dana, bacimo akcenat na te mlade preduzetnike koji žele da se bave nekim svojim novim poslom, nekim svojim biznisom, ali isto je na postojeće, da vidimo sa kakvim problemima se oni suočavaju, šta njima smeta, šta bi bilo dobro da se možda nešto promeni. Tako da iz tog razloga želimo da jedan dan ili dva bacimo akcenat na sve njihove probleme da bi mogli da naravno sve to još više napredimo nego što je sad. Dobro, evo meni sad pada na pamet jedan predlog, možda bi to bio predlog roditelja mladih ljudi, to su srednjoškolci i njihove autobuske karte, odnosno njihov prevoz. Pretpostavljam da ste čuli o tome, dakle, mnogi roditelji se žale na to zašto je popust samo toliki, a nije, ne znam, jedinstvena cena za sve srednjoškolci. Negde je grad izašao sa idejom da će se raditi na tome da srednjoškolci dobiju veći popust i tako dalje, ali eto, možda to bude eventualno jedna od vaših inicijativa. Bili bi vam zahvalni pre svega roditelja i mladi ljudi, jer bi im onda džeparac verovatno bio veći, da? To 100%. Eto, mi smo bile priče neko od tih ideja. Svakako mi možemo da pričamo sa direktorom za javni prevoz i da pokušamo da... To je grad praktično, zato što je praktično grad daje subvencije za te neke varijante. Grad daje, tako, zajedno sa direkcijom. Pritom što svakako to je dobra ideja. Mislim, to bi došlo na pozitivne reakcije svih roditelja, naravno i deca, posebno roditelja. Tako da, eto, ta ideja svakako može da se nađe na stolu. Dobro. Pitaćemo vas sledeći put šta ste uradili sa tim kad se budemo videli. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala i vama. I hvala i vama što ste i danas gledali emisiju Sa građanima na vezi. Mi se vidimo naravno i sutra u 16:30. Doviđenja.